Akcija je protekla uredno, nije bilo nikakvih problema. Ljudi su edukovani zbog ove situacije sa koronavirusom da se mora poštovati taj neki razmak, ulaze sa maskama, to nije bio nikakav problem. Moram da priznam da je odziv danas bio slabiji. Mi smo došli na neki 40 davalaca, došli na neki otprilike malo više od pola, očekivali smo više, ali dobro sad od akcije do akcije ne možemo. Svaki put očekujemo da će doći baš toliki veliki broj ljudi, mi obaveza i nekih opravdanih razloga, verovatno. Što se tiče same potrebe potražnje za krvi, za krvnim derivatima, imamo jako veliku potražnju zapravo. Apelujemo ovog puta da dođu davalci da daju krv, oni koji nisu nikada davali krv, da se informišu pre dolaska na davanje krvi, da bi znali kako da se pripreme, oni koji jesu davali, a već im je vreme za novo davanje, da dođu svakako daju kako bi smo obavili rezerve. Fale nam sve krvne grupe, tako da su dobrodošli svi davalci.